Šaptić prvi. Ako je Komis još ovdje da mi se javi, Komis. Početnik, nakon ove runde kome sam posudio kartu da ne zaborave vrati. Čo oni sad izmilat, neće. Lumina hoće Lajla, ne, ako se ne varam. Niti jedan. Čekaj, treba pitat Džađa, čije kosti je Miloš. Čije kosti je efekt? Zov mi Džađa prije jedna. Zov mi odmah tu. Samo. Idemo Lajla. Koliko ima... Samo je sad. Zove mi Džađa. Da vidimo če je kost. Zvonko. Zvonko. A sad ti rekao si. Lim na terenu. Oni mi to aktivirano, jer će moji sve bilo. Neće mi Džađa. Nijedno neće igrati, ali to su sve efekti koji se aktiviraju. Ali ne igra sve efekti koji se aktiviraju. Malo? Šta? Je bolje, ono da se ugeo. Ne možeš ne gadno, ako se nema, kvije taj opet, pa neću pogostiti, pa može. Ovo bez grebi. Dobar, pomalo sve. Sorry, efekt. Mišola nosi! Rekord, Jane. I did do speak.